Pa trenutna situacija, ako krenemo od vremenskih prilika, mogu da kažem da je toplo ovde u Ranilugu i u Koskom Pomoravlju. A ako mislite na svakodnevnu situaciju, mislim da je danas osvano jedan, ajde mogu bih reći, normalan dan. Ipak, s druge strane, često ovde kod nas to nešto što je normalno može biti prekinuto nekim novim događajima, pa između ostalog i svim ovim posljednjim događajima koji se odvijaju na severu, nekako se to možda ne direktno, ali indirektno opet osjeća i ovde u našem kraju. I pitamo se svi, mada gledamo svakodnevno kakva je situacija na Kosovu i Metohiji, imamo izveštaje iz dana u dan, pogotovo u poslednje vreme kada je, čini se, napetija situacija više nego ikada. I pitamo se kako izgleda jedan dan Srba južno od Ibra, kako zapravo žive naši ljudi dole? Pre svega bih hteo da dodam da često kada se pomene Kosovo, obzirom da imam često prilike da budem i u centralnoj Srbiji, razgovaram sa prijateljima i ljudima iz Beograda, Niša i tako dalje, smatram da nekako kad se pomene Kosovo, složit ćete se sami da se pre svega misli na sever Kosova, odnosno na Mitrovicu i četiri opštine na severu. A ja bih upravo hteo da istaknem da Kosovo i Metohija predstavlja mnogo širu teritoriju i tu mislim i na kraju odakle i sam dolazim i odakle vam se upravo javljam, a to je Kosovsko Pomoravlje, to je Kosovska Kamenica, Gnjilane, Vitina i mesta i sela oko ovih gradova. Ako pričamo o svakodnevnom jednom danu, to je dan koji možemo reći da izgleda onako kako izgledaju nekim, pošto generalno Srbi ne žive u gradovima, ako govorimo ovde o enklavama, mi se nalazimo u Ranilugu, to je selo od nekih trenutno i opština po kosovskom sistemu od nekih 5000 gore dole koji broj više ili manje stanovnika. I dakle, uglavnom se stanovništvo bavi ili poljoprivredom ili su ljudi zaposleni u prosveti, zdravstvu i još nekim javnim opštinama, odnosno privremenim organima, javnim ustanovama. I generalno to je ono što ljude drži ovde i oko čega se okupljaju. Dakle, posao u prosveti, zdravstvu je nešto što preko centralne Srbije, dakle, je podrška ljudima ovde u našem kraju, kada govorim konkretno o Kosovskom Pomoravlju, odakle se javlja. To su načini. Sada tu dolazimo do onih svakodnevnih problema koji mogu da se jave. Pre svega, ja se nalazim ovde na nekih desetak minuta od administrativne linije prelaza Bela Zemlja i tu može doći do, recimo, toga da kada god su u pitanju odmori gde gastarbajteri pre svega iz zapadnih zemalja dolaze, budu često gužve na tom prelazu, pa je recimo u tom smislu otežan život da ako želite da odete do Bujanovca, obližnjeg ili Vranja, gde smo mi vezani i naslanjamo se na južni deo centralne Srbije u tom delu. Dakle, i mi smo sever Kosova, samo sa ove druge strane. Ako ljudi iz Mitrovice idu ka Raškoj i Kraljevu, mi smo ovde sa centralnom Srbijom vezani preko Bujanovca i Vranja, tako da u tom smislu je otežano kretanje i često zna da bude veliki gužve i čekanje po 2-3 sata. To je jedan od momenta koji u svakodnevnom životu može biti nešto što je otežavajuća okolnost. I to su svakodnevni problemi, u nekim nazvaćemo ih na izgled normalnim okolnostima, mada verovatno je život u takvoj situaciji uvek neizvestan, ali kada govorimo o onim ekstremnim situacijama, tada nas interesuje na koji način se političke tenzije i nasilni potezi vlade takozvanog Kosova reflektuju upravo na Srbe u enklavama. I pre nego što uopšte govorim na tu temu, ja bih želeo da kažem da ja živim u ovoj sredini i svi mi imamo jedan korektan odnos sa dobrim delom Albanaca, gde imamo i poznanike, prijatelje, ljude sa kojima, recimo, pijemo kafu ili piće u restoranu, kafani ili doktora, stomatologa kod koga konkretno odlazim i tako dalje. Dakle, u tom delu mi funkcionišemo jer upućeni smo jedni na druge, hteli to ili ne hteli, ali sa druge strane imamo i ove individualne slučaje ili ekscese gde, ako govorimo o onome što se dešava konkretno u prethodnom periodu na severu, svakako da se odražava i na jednog prosečnog stanovnika ovde u Kosovskom Pomoravlju, samim tim što smo mi opet vezani za taj sever, iako je na nekih sat i po do dva sata vožnje udaljen. Na Mitrovica, dobar deo odavde studenata
ide na univerzitetu, Prištinski univerzitet u Mitrovicu, zatim zbog raznih pregleda, odlaska kod lekara takođe ljudi odlaze i samim tim što ljudi mora da pređu taj put i da odu do Mitrovice, u tom delu postoji ta briga. Ako roditelji znaju šta se dešava tamo i njihova deca su tamo na studijama, takođe imaju problem i jednostavno prisutan je strah, prisutna je briga. A takođe i taj moment u poslednje vreme oko tih hapšenja, jednostavno imate osjećaj da li ćemo nešto nečim izazvati bilo ko od nas i doći u situaciju da mu policija zakuca na vrata i da ga zbog ne znam čega ili kog razloga privede. Da, evo, kažete sada da koliko god bilo napeto, Srbi i Albanci južno od Ibra ipak komuniciraju, ipak imaju dobre međususedske odnose, komšijske odnose, ali i dalje postoji ta briga o bezbednosti. U kojoj meri se upravo Srbi osjećaju ugroženim? Evo, navrili ste neke primere kada prelaze most, možda i kada idu u taj severni deo Mitrovice, ali verovatno postoje neke druge situacije kada se ne osjećaju baš bezbedno. Pa ja ću govoriti iz svog nekog ugla, što ne znači da je to generalno mišljenje, ali eto, ograđujem se da pričam onako kako ja to vidim. Generalno bih napravio jednu distinkciju kada pričamo o tom svakodnevnom životu između Srba i Albanaca, ljudi koji žive, bave se građevinom, pa onda dolaze jedni kod drugih, grade kuću i tako dalje. Dakle, baš u komšiluku ovde u toku izgradnja kuće gde dolaze Albanci koji recimo treba da odrade malteraciju i tako dalje. I to je jedan sasvim normalan odnos, normalan u smislu svako je tu zbog svog posla. Ali se nekako te političke prilike odražavaju kasnije na nekog prosečnog tog čoveka, pa negde kad god dođe do nekih tih tenzija na višem nivou, oseti se to recimo kod možda policajca ili carinika koji vas zaustavi na tom prelazu, ili oseti se opet u tim nekim slučajima gde je to, ja bih to nazvao, jedan perfidni pritisak. Ne mora ništa konkretno da se dogodi, da vas neko kazni ili ne znam na koji drugi način da osjetite vi direktni pritisak, ali u nekom ophođenju, ponašanju i odnosu ipak je to prisutno. Konkretno znam slučajeve ljudi koji rade u mešovitim firmama, srpsko-albanske, odnosno gde rade i Srbi i Albanci, da li je to banka, da li je to neka građevinska kompanija. I iz prve ruke znam da kad god se desilo to, pa čak i kada je utakmica u pitanju između, ne znam, Švajcarske i Srbije, opet se negde to malo prelije i oseti u tim odnosima. Ta tenzija, ajde da je tako nazvati. Evo, za kraj razgovora, s obzirom na to da ste kolega, novinar i upravo se bavite situacijom aktualnom na Kosovu, kada govorimo o tim političkim momentima i politici koja je sada aktualna u takozvanom Kosovu, da li mislite da postoje neki izgledi za rešavanje nemira koji su u poslednje vreme aktualni, od protesta pa sve do sukoba i straha koji postoji tamo, ali i nas ovde dok gledamo nemo sve te slike, da li očekujete neke promene u narednom, skorijem periodu? Pa iz tog ugla gledamo, ja bih rekao da generalno jedan prosečan čovjek bi rekao da koliko god da deluje da svako vuče svoje poteze, da negde opet te instrukcije dolaze sa zapada i evo koliko sam u poslednjim nekim minutima u toku da i Miroslav Lajčak je danas popodne na Kosovu, tako da će obaviti razgovore sa predsjednicom Vjosom Osmani. Dolazili su i ambasadori Luksemburga i Holandije, sve to nije slučajno, sve je to na neki način jedna poruka da i Albanci, odnosno u ovom slučaju premijer Kosova Kurti, treba da ide u nekom pravcu u kome će oni pokušati da usmere. Ja smatram da će možda i već uskoro na severu biti ponovljeni izbori, ako ja mogu da to dodam, i da će se situacija smiriti svakako kada su u pitanju ove nova nastale situacije, do nekih narednih, ajde da kažemo, nesporazuma ili razmimoilaženja u mišljenjima. I nekako je Kosovo samo po sebi takvo područje, tako da kad opet napravimo za kraj tu poređenje šta je normalno, šta nije normalno u našem svakodnevnom životu, mislim da ono što je nama ovde koji živimo postalo normalno nekome sa strane ko bi došao iz centralne Srbije ili ne znam odakle, možda neke stvari i nisu tako normalne. Ja za kraj bih mogao da pozovem ljude, jer dosta znam prijatelja i Srba bi voleli da dođu, a nikad nisu bili na Kosovo,
konkretno ovde u Kosovsko pomoravlje, da dođu i da sami se uvere u situaciju. A svakako da možete doći, evo ja pozivam sve i bit ćete primljeni od strane lokalnih ljudi. Verujem u to i znamo da kogod je došao, upravo takve utiske ima. Hvala Milošu Vitiću, novinaru sa Kosova i Metohije, koji se uključio iz Raniluka. Da, nadamo se smirivanju tenzija i rešavanju problema na Kosovu i Metohiji. A čuli smo upravo šta o životu u srpskim enklavama Južnog Ibra kaže naš kolega koji živi u Ranilugu, a razgovor o ovoj temi nastavljamo i u studiju sa Marijom Morović iz organizacije Srbi za Srbe. A ova organizacija poznata je po svom humanitarnom radu, između ostalog i na prostoru Kosova i Metohije i u srpskim enklavama, i tim povodom smo se danas i sreli, pozdravili smo kolegu koji nam je preneo direktnu sliku, odnosno situaciju na Kosovu, severu Kosova. Od vas ćemo da čujemo kakva su vaša zapažanja sa terena. Evo, dobili smo i poziv da slobodno se može doći. Vi to imate priliku da radite i češće. Nema bojazni, nema straha, već samo dobra volja da se pomogne najugroženijima. Upravo tako. Hvala vam što ste me pozvali u vašu emisiju. Znamo da je naša organizacija ovde uvek dobrodošla i zaista od srca vam hvala na toj podršci. Dakle, kakav je život u enklavi? Šta je ono što ste iz prakse mogli da vidite? Pa, pored tih socioekonomskih problema sa kojima se susreću i Srbi u ostatku Srbije, Srbi u enklavama na Kosovu i Metohiji susreću se sa time bezbednosnim izazovima. Od ograničene slobode kretanja, preko sve učestalijih napada koji se dešavaju bez razloga, čak i na decu, preko nemogućnosti da ljudi žive od svog rada, obrađuju svoju zemlju, do ovih evo tenzija na Kosovu, na severu Kosova i Metohije koji su se desili pre nedavno i koji se odražavaju ne samo na Srbe na severu Kosova i Metohije, već na Srbe na celoj teritoriji Kosova i Metohije, barem u tom smislu što su ljudi osjećaju ogromnu neizvesnost, oni ne znaju šta ih čeka i kako će se ta situacija dalje razvijati. Moj prvi susret sa enklavom bio je u Orahovcu. Dobra stvar jeste sa Orahovcem što je blizu Velika Hoča i tu postoje, da kažem, lepi smeštajni kapaciteti, pa ljudi često posećuju Veliku Hoču, ali nažalost nisu sve enklave posećene kao što je Orahovac. Ja prvi put kad sam otišla, to je, kako da vam opišem, to je 200 metara ulice u kojoj žive svi Srbi. I to je jedini prostor u tom mestu gde žive Srbi. Ta ulica je strma i ono što nikad neću zaboraviti jeste koš na sred ulice. Bio je tada star, ne mogu da se setim da li je neko to, da kažem, donirao nov koš. Tada je bio jako star koš pored tri kontejnera i dečice su igrali košarku na strmom terenu. I sad, ja zamišljam, znači njima konstantno lopta odlazi tamo gde oni uopšte ne smiju ni da odu po tu loptu. Tako da to je moj bio tada najjači utisak. Oni se međusobno druže, ali odatle baš se i ne kreću dalje. Ono što se mi trudimo jeste da pomažemo ne samo porodice koje su socijalno ugrožene, već i porodice koje su vredne, višedetne, koje žele da ostanu tu žive od svog rada, i to je negde najlepša pomoć koju mi pružamo. Psihološka pomoć također, razgovor i druženje. Pa ono što oni nam uvek govore jeste hvala vam što ste došli. Ne hvala vam što ste nam pomogli, naravno i to im znači, ali hvala vam što ste došli, što ste tu sa nama, što nas niste zaboravili, i hvala Bogu sve više organizacija dole odlazi, sve više mladih ljudi posećuje Kosovo i Metohiju. Zaista nema nikakvog razloga za strah. Mene je srce nedavno vuklo dole u privatnoj režiji. I tako, eto, dogovarala sam sa bratom pa sa drugaricom i nekako se svima nešto izmiguljilo, nisu mogli. I ja se raspitam kod jedne prijateljice, kaže, ja sam išla dole sama. I ja sam rekao, dobro, ako si ti išla, ići ću i ja. I sela sam u auto i moji mama i tata su bili u Beogradu, kao, pa ajde, idemo i mi da ti pravimo društvo. I tako da su oni, eto, tad prvi put posetili Kosmet sa mnom. I kakav je utisak, evo, ljudi koji odu prvi put? I naš kolega je upravo pozvao ljude da dođu, da se uvere da ipak postoji neka vrsta suživota između Albanaca i Srba, posebno južno od Ibra, mada je sada situacija svuda napeta i na severu i na jugu Kosova, ali je realno da možemo da sedimo i da pijemo kafu i da pričamo kao da se ništa ne dešava? Takvu bar sliku nam je preneo naš kolega, da je i to moguće. Pa, evo, ja sam pitala Mariju Vasić, ona je u organizaciji Kosovsko pomoravlje i pričala je nedavno u jednom podcastu o tome kako oni komentarišu ta dešavanja koja nekad nisu u njihovom mestu nego u drugim krajevima Kosova i Metohije. Kaže, pa mi smo toliko navikli da ujutru pijemo kafu i eto pričamo, pa dobro, šta će biti s nama? Onako, dečica se tu igraju, ona ima dete, ona je otišla dole da živi, nije živjela od uvek dole. Tako da, naš narod dole, eto, to su heroji.
21. veka. To su heroji, mi tako treba i da ih posmatramo. A svakako da treba svako od nas da ode i da poseti. Ja ću dati primjer mog prijatelja Petra, koji je isto deo organizacije Srbi za Srbe. On je prije jedno, mislim, 4 godine hteo da ide u Ameriku da tamo radi, da pretpostavljamo ostane, nismo mnogo pričali o tome. Uglavnom, povukao ga je put i otišao je na Kosmet. I od tada on se zaboravio Ameriku iz te sekunde, više nije ni pričao o tome i priključio se humanitarnim organizacijama. Tada je bila neka druga organizacija, sada je u Srbiji za Srbe i konstantno ide dole. Ja mislim da on odlazi 2 puta mesečno na Kosmet. I ono što je njegova velika prednost pored humanitarnog rada jeste što veliki broj mladih odvede koji nikada nisu bili na Kosmetu. A eto, ono što se mi najviše trudimo jeste da pomognemo te porodice koji žele da žive od svog rada u smislu da im damo mašine. Naprimjer, nedavno smo pomogli porodicu koja se bavi građevinom pa smo im kupili skelu. Pa ko želi da proširi svoju poljoprivrednu mehanizaciju, kupimo neku mašinu, jako je važno da taj narod pomognemo da ne samo ostane dole da živi, nego da ima i da radi. Možete da izdvojite u kom delu su Kosova Srbi najugroženiji kada govorimo o tome u kakvim uslovima žive ili iz ličnog iskustva koja je možda najteža situacija sa kojom ste se lično susreli? Pa znate kako, enklave su svakako delovi na Kosovo i Metohiji gde naš narod najteže živi, jer oni su sa svih strana okruženi, mislim, malo ih je tu. Tu je život zapravo ograničen. Život je vrlo, vrlo ograničen i oni svi ti ljudi na Kosmetu žele samo slobodu i dostojanstvo. Ono što mi ovdje imamo, oni dole nemaju. To je jedna velika, velika razlika, ali... Eto, ja apelujem i na sve ostale organizacije sa kojima smo mi ovako u kontaktu, ali ako nas sada slušaju, da posetimo i te dalje krajeve. Jer, na primjer, Orahovac nam je tu blizu, jer je tu velika Hoča, pa tu imamo da i odsednemo i sve. Ali postoje neki krajevi koji su geografski teže dostupni. Samim tim i zapostavljeni. Jeste, i onda smo se mi trudili da na njih stavimo akcenat. U Klinskom kraju smo eto pomogli u jednom selu. Ima više naziva, ali kao Duge njive. Tako je dobilo Dugonjivo. Više različitih naziva sam čula za tu selo. Tu živi samo jedna žena sa sinom, ona je samohrana majka. Nju smo pomogli sa građevinskim materijalom. Također selo u blizini ima 10 srpskih kuća. Njima smo svima uradili fasade i kupili smo za celo selo poljoprivrednu mehanizaciju, tako da oni mogu tu da ostanu, da rade. Evo, tokom ove sada naše vidovdanske akcije pomoći ćemo jednu od tih kuća i grejanjem, jer neki nisu imali rešeno grejanje. I ono što je isto lepo jeste da mi pomognemo na taj način direktno, ali putem naših drugih kontakata, saradnje sa drugim organizacijama, mi smo uspeli da toj dečici obezbedimo i sportsku opremu i da neka dobiju stipendiju, zatim da neka prvi put dođu u Beograd, tako da je ta saradnja između svih humanitarnih organizacija je vrlo važna i jedino tako možemo da delamo na pravi način. Zajedno, udružen. Kako vas, evo, vi ih uvijek iznenadite i pomognete im, što je vrlo važno, šta god je potrebno, tu ste za njih, kao i druge, naravno, organizacije i Srbi koji se uključuju u vaše i slične akcije, ali kako vas oni dočekuju, sa kakvim raspoloženjem? Verovatno se obraduju kada svi da, ali da li je radost uvek prisutna i da li je raspoloženje baš uvek na visokom nivou, s obzirom na to da su uslovi jako loši, uslovi života, kao što ste malo pre rekli, mi smo na neke uslove ovde navikli, nama se podrazumevaju svakodnevno, a za njih su u nekim uslovima samo mogu da sanjaju zapravo, nažalost. Meni je ona slika, malo čas koju ste ispričali, nekako više od realne slike sa decom koji igraju na padini košarku, odnosno gađaju koš, neka metafora. Mnogo više od onoga što je samo slika trenutak. Jeste, pa eto, imamo i malu Pavlinu iz Orahovca koja sada u celom svetu širi priču o Kosovu i Metohiji i ona to sve radi u humanitarne svrhe. Devojčica, ja ne znam koliko Pavlina ima godina, ali osnovna je škola. Tako da je jako, jako važno da mi njih posećujemo. Ja opet kažem, prilikom tih susreta oni nama govore hvala vam što ste došli. Hvala vam što ste tu uz nas, što nas niste zaboravili. I to je ono što je najvažnije, da možda bitnije i otići i posetiti te ljude dole i steći pravu sliku nego im pomoći
materijalno, iako je naravno i to vrlo važno. Pored što pomažemo porodici, mi pomažemo i narodne kuhinje. Ono što moram da napomenem i što je izuzetno bitno jeste da mi sve projekte na teritoriji Kosova i Metohije radimo u saradnji sa eparhijskom dobrotvornom organizacijom Majka Devet Jugovića sa manastirom Visoki Dečani. Za sav naš rad i delovanje na Kosovo i Metohiji imamo blagoslov eparhije, tako da sve što radimo, radimo preko njih. Crkva je veliki oslonac i najveći oslonac našem narodu na Kosovu i oni najbolje znaju kako naš narod zapravo živi. A to je često motiv i za odlazak ljudi iz Srbije upravo na Kosovo, ne samo put tih priča srpskih porodica na Kosovo i Metohiji, već i put svetinja. Sigurno je vera ono što je vrlo izraženo svima i možete da nam i vi prenesete koliko je zapravo taj moment važan za opstanak i našeg naroda tamo i uopšte tradicije i onoga što nosimo od vere pa do kulture i nasleđa. Pa da, to svaki odlazak na Kosovo i Metohije je i vid hodočašća, jer mi dole imamo naše svetinje bez kojih Srbija nije Srbija. Jednostavno, to svako treba da shvati. Srbija ne postoji bez Kosova i Metohije. Kada ljudi posete Dečane, kada vide freske u Dečanima, to je možda najveći utisak ljudi koji prvi put odu dole, pa onda oni to prenosi i kaže, meni stane dah. Ja ne mogu da se nagledam te lepote. Pa zatim Gračanice. Pa mislim, samo gostoprimstvo oca Danila u manastiru Banjska, samo što mi priđemo u Kosovu i Metohiji. Zatim, kakva se čuda dešavaju u manastiru Zočište, kakvo je tamo gostoprimstvo, Draganac, evo, Marija mi je baš pričala, Marija Vasić koju sam nedavno pomenula, ona mi je pričala, kaže, mi se najslobodnije osjećamo baš u manastirima, jer tamo imamo slobodu i da pričamo i da razgovaramo o svemu, tu se osjećamo zaštićeno, tu se osjećamo slobodno. To je često mesto okupljanja zapravo. Jeste, tamo se zapravo naši Srbi okupljaju u crkvama, manastirima i tu se osjećaju, da kažem, bezbedno. Jer jeste crkva dole stup. Da. Crkva i vera svakako čini da se naši ljudi osjećaju bezbedno, kao što ste rekli, ali kada se osjećaju nebezbedno, šta su najveći problemi, osim ovih o kojima ste govorili, a pomažete im da takve i probleme prevaziđu, ali verovatno imaju svakodnevne probleme sa kojima se suočavaju, a koje ne mogu sami da reše. Na šta se najviše žale? Na taj svakodnevni život? Šta im nedostaje? Pa nedostaje im bezbednost. Oni se ne osjećaju bezbedno. Jer evo, zamislite vi da ste roditelji, da sedite i pričate sa prijateljima i čujete kako je napadnuto neko dete, bez ikakvog razloga, kako je neko bez ikakvog razloga i osnova uhapšen. Konstantno se dešavaju napadi. Očigledno da dole ne žele da žive Srbi, nekom to ne odgovara i onda rade sve da taj narod se zastraši i da odatle ode. Što ja te ljude ne mogu da krivim. Znači oni su dole i sad oni se brinu da sutra njihovo dete ne bude napadnuto. Nažalost, mi te probleme ne možemo da rešimo i ne možemo na njih da utičemo. To su lični. Kao humanitarna organizacija. Lične odluke, ali su svakako svi ljudi koji ostaju pravi borci. Mi se trudimo da ih, jeste, to su heroji i mi se trudimo da ih zadržimo na tim njihovim ognjištima ukoliko oni imaju volju i želju za tim, a svi imaju i volju i želju i trudimo se da im, eto da kažem, omogućimo da mogu da rade. Jer posao je jako teško naći. Čuli ste i malo pred vašeg kolege. To je najčešće posao u zdravstvu, u prosveti i ako se neko bavi poljoprivredom. Ali da dole ima nekih firmi, to zaista nije slučaj. I jako je teško ljudima dole da nađu posao. Tako da to su neki od problema pored bezbednostnih i opet kažem pored ovih problema sa kojima se svi suočavamo. Osim tih zanimanja koje ste vi pomenuli, a maločas je i drugi sagovornik istakao, šta je ono što još okupira vreme Srbima na Kosovu i Metohiji? Čime se bave? Da li uopšte imaju čime u slobodno vreme da se bave osim tih zvaničnih profesija koje rade? Pa kao i svuda, ljudi se trude da sebi na neki način organizuju život, ali sigurno da nemaju život organizovan kao što imamo mi u Beogradu i kao što imaju ljudi u ostalim krajevima Srbije, jer prosto njima je ograničeno u velikom broju slučajeva i kretanje. Ja sam prilično sigurna da moje vršnjakinje ne mogu da se kreću uveče kao što mogu ja ili Beogradom ili u mom gradu, da mogu da izađem tako da se vratim kad god da se osjećam koliko toliko bezbedno. Oni to
dole ne mogu, čak i u nekim mestima gde ih ima znatno više. Tako da, opet kažem, nažalost mi na to ne možemo da utičemo i ja se iskreno nadam da će da se nešto desi, da se ta situacija promeni, a mi delamo u rejonu u kojim je to moguće. Evo, nedavno smo opremili proizvodni pogon za preradu voća i pravljenje sokova u Gračanici, isto u saradnji sa eparhijom. Ja sam poslala vašem kolegi i video o toj priči. To smo radili u saradnji sa organizacijom Solidarnost za Kosovo, tako da smo tu obezbedili nova radna mesta. I evo sad tokom ove vidovdanske akcije, inače mi imamo 4 velike akcije na teritoriji Kosova i Metohije, to je Božićna, Vaskršnja, Vidovdanska i Jesenja akcija. Tokom ove akcije, da, evo, to su upravo snimci kada smo otvarali proizvodni pogon za preradu voća u Gračanici. Sjajno. Nova radna mesta, zapravo nove mogućnosti da ljudi rade. Jeste, nove mogućnosti. Tokom vidovdanske akcije pomoći ćemo 21 porodicu i vrednost pomoći iznosit će 73.840 evra, što je ujedno do sada i naša najveća, da kažem tako, akcija u odnosu na te 4 koje imamo svake godine. I eto, poziv za sve ljude dobre volje da mogu da pomognu, da doniraju, da daju nešto novca koje je koliko u mogućnosti i da na taj način upute pomoć Srbima na Kosovo i Metohiji. A evo, pričamo o životu Srba generalno u Južnoj Srpskoj pokrajini. Znamo otprilike kako žive ljudi na severu i kao što je naš kolega u razgovoru rekao, nekako se uvek više govori o severu Kosova i Metohije, ali manje informacije, podataka imamo o tome kako zapravo žive ljudi južno od Ibra i koliko su upravo trenutna situacija na severu Kosova, a napeta je odražava na njihov život. Kako oni gledaju na sve ono što se dešava na severu? Da li su pod većim možda pritiskom, baš zbog toga što su opet negde izopšteni iz ove čitave situacije, možda osjećaju veći teret, veći pritisak? Svakako da, jer je negde sever bio njima sigurnost. I sada kako su se počeli dešavati neredi na severu Kosova i Metohije, oni se svakako osjećaju još ugroženije. Pitali ste me kako žive južno. Evo, ja ću dati primer kad smo mi bili nedavno, to kad sam bila sa svojim roditeljima, oni su prvi put tada sa mnom pošli. Mi smo sedeli i sad kako je tu još bilo nekih grupa koji su autobusima došli na Kosmet, izgasili su struju. I onda smo mi samo sedeli. Ti ljudi su svi nastavili da razgovaraju sa nama kao da se apsolutno nije ništa desilo, što znači da je to njima svakodnevnica. Oni su navikli na to. Oni su navikli i sad mi smo sedeli, nastavili smo tu da pijemo. Sećam se, bile su neke maslinke i njihovo vino u velikoj hoči i pili smo i nastavili tako da razgovaramo. U mraku. Kao da se ništa ne... U mraku. Osvetlili smo sa mobilnim telefonima i oni su palili 2-3 sveće. Posle nekog vremena svetlo je stiglo, a oni su se ponašali kao da se apsolutno ništa nije desilo. I upravo je taj mir i takvo reagovanje na situacije možda i rešenje, jedino rešenje umesto nekih ekstremnih reakcija, to prihvatanje realnosti kao možda jedini način borbe u ovom trenutku. Jako je teško, verujem svima njima, da ostanu tako pribrani u celoj situaciji, ali svi su oni svesni da je to neminovnost. Da, a kada govorimo o tom životu, pretpostavljam da je život tek teži mališana, odnosno najmlađih, koji nemaju normalno detinjstvo, odnosno mogućnost da odrastaju, da se igraju, da žive kao sva ostala deca. Šta kažu njihovi roditelji? Šta kažu uopšte mališani na Kosovu i Metohiji? Kako izgleda život jednog deteta južno od Ibra? Pošto o njima sada više govorimo. Pa u nekim krajima oni imaju, eto da prokažem, prostor za igranje. Možda je lep primjer za to, ako se sećate, ove godine su bili neredi, onako sirene, mislim da je to bila Kosovska Mitrovica, sirene se čuju, a dve devojčice se ljuljaju na ljuljašci kao da se ništa ne dešava. Oni su navikli na sve to. Oni su navikli da žive. Nedavno isto kružio snimak iz vrtića gde dečica spavaju onako u onim krevetićima njihovim, isto se čuju sirene. Na sve su navikli. Oni su očigledno na to navikli i opet kažem, to su ljudi. Njihova plata na nebesima se sigurno neće meriti kao i naša, sigurno će biti znatno veća. Tako da, takav život, ne znam, verovatno je vama i meni nezamisliv da tako, eto, sedite, samo odjednom pričate s prijateljima, izgase vam svetlo ili da vam je dete u vrtiću pa da se čuju sirene, ali... Nezgodno mi je, nezahvalno da ja govorim o tome, zato što sam ja u Beogradu, zato što ja imam jedan normalan život i nekako se trudim da ne pričam u njihovo ime, jer
možda bi najlepše bilo da neko od njih baš o tome govori. A mi što dođemo, što ih pomognemo, pa se vratimo u našu zonu komfora, to ne može da se meri sa žrtvom koju oni nose. Hvala i svaka čast na ovoj iskrenoj priči, na širokom i velikom srcu koje imate i upravo toj realnoj slici da ste na kraju svesni da se svi mi vraćamo upravo u neke svoje tople i mirne domove i da je zapravo ono što je najteže na njima, njihova borba i čekanje na neke bolje dane, kao što ste rekli, ove slike dece koja mirno nastavljaju sa svojim aktivnostima i igrama u takvoj atmosferi pokazuje zapravo koliko je prihvatanje nekad dobro, a nekad možda i može da bude put u neku neizvesnost. Mi se ipak nadamo da neće biti tako neizvesno. Nadamo se nekom izvesnijem i sigurnijem. Evo, ja bih voljela da možda završim sa jednom lepom vešću, a to je da sad nedavno na donatorskoj večeri u Beogradu smo prikupljali za porodicu Vuković sa petoro dece, a tokom božićne akcije smo pomogli njegovog brata, da kažem, sa 11 dece. Tako da oni kada dođu na slavu, verovatno im ne trebaju ni gosti i Bogu hvala da takvih porodica na Kosovu i Metohiji ima, dok je to tako, ja sam sigurna da će Kosovo biti. A verujem da ste vi mnogima rado viđen gost na slavama na Kosmetu. Pa iskreno da vam kažem, zovu i na svadbe i na slave, ali organizacija ima 1500 porodica na čekanju, pa nažalost ne možemo da zovemo. Hvala mnogo. Hvala vam.